nemoj nikada, nemoj ako je oštro, nemoj. Možeš sebi ili nekog da povrediš. Ali da ga podignem ovako malo. Možeš, ali nemoj ti ispadne. Molim? Da li sam? Ne znam, da li ne vidiš da će sad da nastupaju? Sofija, Sofija! Sofija, dođi vam. Sofija, smetaš već. Razumeš? Smetaš. Ti koliko god želala da budeš zanimljiva, nisi. Jer oni moraju da nastupaju sad. Pipin. Vratno se napio, nije se odvrlo povrećeno. Pa da neko je odradio njegovu ulogu. A vjerojatno igra, ne, tamo ono, Shadow King, ovaj Witch King igra. Molim? Thank you.
Eto, dobila si blagoslov od Lady Galadriele. Još traje.